Matora je stvarno neko ko postane opsednut sa svime i šta god, znači ili osoba, da li je to trening, da li šta god, stvarno tako funkcioniše, opsedne se tim nečime ili nekime. Da, i zainati se i tera do kraja. Tako da će mi matora biti na prvom mjestu, u drugom mjestu će mi biti gruja za kog ne mogu da verujem, ono, koja doza obsesije, to sam više puta govorio kada su oni mimo u pitanju. I treća osoba, najapsolutnija Irma prema Dejanu. Sad nek završi, hvala, čao! Irma.